jel se malo mazi? Oh. Mazi ili se malo? Oh. Čovjek rekao, mazi se ovdje malo. Pravi se. Malo se pravi da ga... Pravi se malo. Ma ja. Imao sam kome, ne žao posle. Evo, plače. A neki dan si plakala kada je bio u bolnici. Pa mislim, nije će pa ne umri. Plakala neki dan, ovaj kratišo mi dao. Haj pita fata, halil mejhan džiu, haj halil mejhan džiu. Ajel moj meho, aman sinoć ovdje bio. Uzeću. Nego ne mogu ono da pričam usma, znaš. Ja dijelam. Ja, kad ubacim usta, ja, ne vjerujem da pričam. Ja dijelam. Drogi, jalo, svašto je bilo. Svašta ste zapamtile. Nosilo se na se, nije ni bilo teško. Opet bi se na te godine vratila. Bio bi. Samo da mi je, da živi. Ja bi se rodila. Živit ću do godine. Neke rodi. Neke rodi, da mi se lako rodi. Šta bilo? Ja. Kojo su mi goveda bila, jo, to bila mi, noćala bi kod njih. Toliko je bilo mi drago. A Jarko? 4 krave, pa se njoku u blizini oteli si. Ono telo da i još njima, ma bila milina jedna, a Jarko ne ima nigdje nijedne. Ani stali u Boričice. To je sad vrijeme došlo, znači... Pa joj, opet se ne pati nikim. I moj mlijeka, i moj grahovo, i moj svega bilo. Jel tako? Jesmo budale bile prije. Jel se bilo ono naglo? Kako kažu, prenagli se. Prenogli se, pa oni grahovi pune njive. Jel svaku moricu, ne dubu kad bi ostala djutrovi. A jako? I moc opet. Mene jako stanje tu kod veće sebe jedu. Posija. Jes to tu kod kuće, praviš vato. Jako ja vam se pojem. Pa jesi morala. Kusta mi žana, gdje je Bog? Tu ne bila nive malo. Odem tam. Dođem kući. Djece napravi, djeca u školu, napravi jeva. Nisam nikad morala da sobe da spava na povode. Leti. Uradi, požanji, pokupi, pokosi. I opet noge ne boli. Ja, ne boli. Ne boli bogati. Oj, levo. Što mene moraju. Svidla kuveta. Ja se kažem, boja, sam to malo sa puno noge. Brzo se ustanem. A za me noge boli, ne boli. Ne boli me ništa. Ne boli me ništa. Sučuralo. Ha? Sučuralo. Alo, suču, jeste. U mene je Nena Rahmetli znala reći, kaže, snaga je u žilama. Ej, pa ja, ja. Snaga je, kaže, u žilama, tako je Nena znala reći. Je okej, okay, žile. Ja. I mi smo, Sekrva ima tam svoje zemlje, da ga duhamo. I to zemlja, da je duhamo, sam kreti kamen. Oni što će gore s poloma, da. Puno zakruži. Mi moramo po kamena kopano. A dvošara onda mene pomogli. Da se čovjeka. Ej, ne bi da tvoje kože lipo što jera. Ja ti kopal. I b***o za svoj. Ješ je došao kad nije kada je napišao. I kao znao me da me bojao. Ješ je morao neko doš. Kad si vidla da je valja puno skopal meni, ja morao. Da šta pomoć. Ne bi da se pošto tvoje kože. B***o za svoj. Nisam vam došao. Znao pa došao se, ja znam, vidio me da me okopal. I nismo od to žito otrgali. Mene se kre podijeli. Svojkom. Njima sedmero, čovjek, osmi, ja devjeta. Kad smo žito otrgali, da mu vukle i usili, njima je sedam sedmeta, ne pa, po Sibljanu.
drugo sada se peta, a me dva se peta. Sve se pet, ne se peta, a me tu. Ona usrđila me se, a ja rodila. Po sigon, po se pet. Pa ja tako pijem. Njoj sada se peta, me dva se peta. Nepravda. I da ona tako po sigon urom. I ona kore, njoj šestero, ja sam sedmo, ja osma, a me deveti. Ja rodila, a me dva se peta. Škabu se. Pa priživi. Sa sepetom žita. Eto, hvala Bogu, priživio si 90-te. Samo što dobro ne čuje. U mene noge bove, ja ti mi prišla tri brda onda, pa me bove i noge. Mora biti. Allaho mili. Tako je prije bilo, rodi, rodi. I danas da oni ko hoće, hoće. Oni imao. Eto, ko rodi, on imao. Bil ne rodiš, kože već je to... Bolje roditi imat neko. Ako imao ko dodovat, neće se patit. Imao djeca, dodovi. Samo... Prije se vjerovao samo u zemlju. Ja? Rad, radi, radi. U mene neće djeca od ti tri njive, a nam pa sve kad god dođu, prije snaha rekli, hajmo Mustafa vidjet, a nam. I mo rodilo i pjevorac, i kruške, i jabuke, niko to ne, niko ne služi se. A prije ovdje nije mogao ostati? Ja to čistila koju u sobu. Kad je to se razletim, da mi niti ne ima ograde i ružna, da ugrabi čovjek ko će orat. Prijuni Ahmet, ko će joj ću orat, to ću naspimo. Nasu, a evo, zaboravim reći, nemoj. Gdje šta jede? Uzijeć, uzijeć. Evo, imao i mesa. Uzijeć. Popio sam već čašu, evo. Hajde, mora još jedna. Popio sam, ja dorčko, pa zalio. Još mu nas jednu. Znači, tako je bilo. Ja. Eto. Bilo još je padnje. Koga nema? Više je padnje bilo. Aha. Ja bolo, više je padnje. A to njihova, jel, jel zlato, fali vam Hadžira ovdje još. Bahrija i moj Hadžira. Moj. Maša. Znači moramo još jedno sjelo napraviti sa njima dvijema. Moramo. Bahira i Hadžira. Ja. Jesu i one odavde, rodom ili su došle ovdje? Jesu one rekao odavde ili su se udale ovdje? Udale se ovdje. Dobro, dobro. Jedna je Dmalešića, jedna je iz Dobrovca. Aha. A no smo mi dvije odavde. On je promašio. Aha, i ti si ostala ko... Ti si promašio, ti si tam dovolj. Ja. Znaš, zlato, kako kažu, najbolje cure ostanu u svom selu. Još najbolje. Jel' tako? On je noš bio, ja sam fan bila, zaturla sam. Počul sa mnom, imao dobro jedna kona, Hasanšina. Sada se žene nože, igraju kolo u kući. Ima rajima i šalovica. Šepijika, šta ima? Rajima. Ja uko, ja kad se zdežem, neću više, neću iša me smira, niče vrva, bez igroj, on neće, no, ne, neće, Boga, gdje ja. Ako stane, niče, ne, ali igroj, on neće ako neće, a ja opigrom, onda on smira, neće ako ja se i neće smira. Tako me volio. Ko duša me volio, nije cijel, nije Boga. A kakav je adet bio prije? Kako su bili običaji kad, eto kad dođe ono, da se ženi i udaje po redu, što bi rekao, bez krađe? Kako to se rješavalo? Po Saverić, ko sam rekao, svojatinju, komši je bilo, u mene čovjek nije mogao doći, a ovi se bio na voli, ono ženi. Tu bile ovoj izbjeglice do u školi, on tu pronašao srcu, degenicu. Mama i ovi se oženio, pa ne mere ti otac doći. Ne mere viće, nek ne mere, ja hoću. U se oženi. Bilo mu 19 godina. A i ona ne daju njoj, ne daju, on malo ono hoće popit Matiju i ne da očula. Ma njoj nije mogu niko ne dat, zavolila ga jedno drugo, ko što rekao, oni
oženi se s Uljom i ne ima. Mi neku junicu izakla smo, to obavi smo. Bio imamo mi Ramazao. Ali sve, kad se hoće, sve bude uredno. Ide, ovdje sve jedno? Ma sve kako trebao. Što će, drago moja zloto, jo nisam Mustafi zabranjivala, a nisam ni znala da on je to s idom curama dovodi, ako koga nojdi, to je bio haos. Nisam ni znala da se on uvezu? Ma ja mi, ja. Puno godina, ima se da si je gledati. Nisam lapa što ne voljako, ne nisam. Ništa. Ništa, lijepo, tako je, pitica, nije. Nisam. Malo će biće ptičica negdje, ovako malo, ali dobro. Tako je. Rekao, tiđa je tako 2-3 mjeseca još za toga sije i ona umrije. Tiđa je ono osobita. Joj, ona je mene, pa blagosilja. Pa, ona je žena, nije žena bila, nego onako ona pričalca je volila sa svakim da se druži, da priže kad uđe. Pa ona, pa da, deti, ona pravila ono slatko, pa pravila ono pogaču šta je, hajdi kaže. Na suka, ufa. Ja, ja. Sve smo gledali. Ma gledamo ovo sve. Ja, stalno, ujutru kad kao pijemo. Hajde malo šta, malo šta poslije. Uj, ne znam od kada početi, vjeruj, jer sam dočkovo dobro i krenuo. More, more, malo. Ti mi sad je. Dobro smo, ne mere bi bolje i godino se imao. Nije to malo godino, puno godino, puno. Kad sam vam posjetio, čuo se svašta, jer sam da ovo osilje i... Dobre, dobre. Jer sam šta potla da ga, djeca ga, lijepo. Onako priča kako je se dešovalo, smiješni scena, svašta pro život bude. Ja, eto da imao se uspomena, što se kao živi. U mene jako djeca kad vidja, je sam i nizneno odila. A ne znaju, jel? Ne znaju. Govorio je Mustafa moj, gdje mama? Me misla, to će vam mane. To će jojo. E samo što Raifa zna ovdje. Ja što me misla, da ovo ne nivoj. Gdje mama nekim uspomenu, hajde ko te pošalje. Neće došlo. A čovjek neće? A čovjek neće reći? Neće, malo ga utomrcala to operacija. Malo ga boli, ovdje sam pogledajše. Te idi pogledajš dolaz. Evo sada, ja ću učiti popovodne na poslovo. Pa će noću zvoniti dolaz. Pa sam malo sutra. A zlato? Da pridala pilicu, da iza i uputu. Da priječu sam, ne idu ga čaricu. Ne moju pogledaj. A zlato? Jel se malo mazi? Mazi ili se malo? Da. Čovjek rekao, mazi se ovdje malo. Pravi se. Malo se pravi da ga... Pravi se malo. Ma ja? Imao se kod me, ne žao postoje. Evo, plače. A neki dan si plakala kada je bio u bolnici? A mislim, neće, pa ne umre. Plakala neki dan, ovaj se otišao mi dao. Ja, drogi, ja, lovo mi. Tereko, neće, nemoš da biti ni to proces. Dugo su oni zajedno. Ja ne znam da li sam snimio koga da je toliko godina zajedno. Ne, znači, da sam daj stario, ne. 65. Ne znam, kad bude, 90. godina. Kuće dalje, pa se kreće. Pa hvala vam. Ruzica porodila sve. Kraj ispekla, hljeb ispekla. Mašina pene halinku. Sad ga je to strijet. Znači. U toga rano i... Dobro je. Ja su ne muhedas. Pa te imaš li blagao pa to? Mene sin probudi. Ja uklanjam popi i legni. Mustafa muj. Mama je si ustala, rekao evo ti me probudi. Eto nise ja ovih udoda ona pa da koži. Rekao ne zaomjerujem. Neću nikom zaomjerovat. Znao svako da sam mati, imao sobavi izo i on i oti i tako. Eho, ovo me nije se vola još zvala, ona u izovni iz Austrije. A nešto mi učuje, nisu bile slabe veze, skroz vjetrove. Vjetro je sužao sam bila. A bila i struje. Eho, to me jučer pripalo. Mene je bila najviše strah u školi, mi u petak bilo zadnji dan.
ono kako nam vjetar puhne, imaju borovi kraj škole, ono ovako voj, pa ba on krene prema školi, a mi ovako se šišćirimo sranom da neće naučiti ulicu upati. Jel ti kozao sam ne rekao? Jel ti kozao? Ja. Iš izvini tatka, da što ti rekne, nemoj šorao roci našega. Rekao pa nije to, evo pa ću moraje, a nije bi, evo ti tvoje roci, nisam znam to. Kaj tako rekao me, ali sve ljudo ovo, nisam šao se, kako rekao me, izvini. Ne može zamjerovati. More, ljudi. Ne može zamjerovati, znaš da ne. Ne padaju dok je oće ona ovdje me nabere. Epi neću se da. Ne imam. Kao što rekao, lovnica malo, odim u vrbači. Ne ima, ako smo po sve pocrnile, ne ja više ono spurilo, nije bilo previše. Znači, najšao se nastavio ženu na mene. Najstavio žena. Najšao se. Pa snimao sam ja i stariji. Snimao sam. Ali ti si najstarija koja još čovjeka ima. Ja imao Haseba što je to nosno, ona nema čovjeka. Ja. Ima sina, ima ovoga, ima... Nema. Slavo koja više nena ima čovjeka. Boga mi. Može će ti... Ali će voli, da mi Saša bude pričala. Eko neću, odno pričala sam. I mi bude sad pričala i čamet ne. Eko neću, sve pričala ako treba. Neću gledam sve što je bilo. Kad bi kola što je bilo, ne bih sad do munja. Kaj već ne bilo? Ne imaš, bo nije to toliko. Ja bovo. Malo, odvadi malo. Pa dobro, ono je prve godine i djetinstvo i udaja i sve one godine što nisu i bile normalno, to je bilo svega i neimanja i sve, ni to ko sad. I danas da on stječeš nešto, praviš sebi i sve. Pogotovo one, to nije imalo se, nije snipi kako treba, ja. Ni obuž, nije to bilo ništa, to je tako bilo u svakog, nije samo tebe. Bravo. Pa nama se to, hvala Bogu, svi se borimo lijepo, se živi i svako. E, mati, ja tako. Ajde, da treba saditi ploču. Što sam prijela, što sam sakrila? Ne došli nam i parali ploči da sagrivamo, ali ne, nemaju. Ovdje čovjek, kad nam ju radi, uzdo meni ovdje, žena kupio sam parcele, dvom. Jednu kravu imala prvu, Hanija. Kad je mjera podvaja bašicu, a ja prvom kravu zlazla bašicu, dun, od te bašice, ku ljevu prijevu, ku kamene, kravu i 15 ovo, prva krava za bašicu, druga krava haški, za manje vas, se dun, drugo godino, kad kupim dun zemlje, ko da sam kupila 10, nisam imala, a jako, nisam imala zemlje, kad kupim dun, mene predavalo. Da ti brodi. Sad je niko. Jedno sam. Ne bih ja mogao prodati. U kuću da je održava. Neće. Koga? Jako neće niko zemlji. Više baš stanja tu vaša tu. Kako se išla moja. Više jesi morala. Eto ja sam morala. Pa dobro, vi ste i stariji. Jo, sad ne mogla dojići kur sam rodila prije. Jo sam rodila kur, želite, ko konj. Znaš što nisam mogu rodila. Oni su god navrsela. Ali onaj... Sad eto bolo što oko kuće i da ide ne onda sad rodim što smo prije kupili. Pa aha, pa i to nećeš moći ni tu. Ne, eto. Koji je ovo? Sad kažem eto godin što budu zaralo, pet još manji za povrće. Ti joj sam rodila vrtove da mi da je najviši. Po 10 kilo luka jo. Sve na sebi donosite, bilj, pute i njoki. E, tako vrijeme bilo mi to ništa rečeno, ono što nije. Ali je to. Sad, na primjer, ovi naši sinovi, je tu mene jedan sin oženjen, normalno žive lijepo tamo, oni su kod Fejma onoga, ono što se snimao prošle godine. Ja. Oni dješe sve kod drva. Ja, pred puta ovdje. Ja viđa, ja od moje spodine sin tu živi. Kako je on? Dobro je, malo je bio prije jednu možda sedmicu da ono svaku noć najde. I njega ja zateko, ide uz brdo. U mene auto prokuhao, on ide uz brdo. Bilo mu nešto, valjda voda stava mu pa ga tušili mu vode u kocaca. I on je izmokrivo i nije mi dolazio, imao 7-8 da ono, i čije je malo došao. Ne, ne, kako mi je? Ja te nam umrla, et. I sad ona... Čekaj, bila je živa kad sam snimao. Ja. Yes. Umrla ona, dvije godine, druga godina. A eto kad sam snimao, ja. Po selami ga je tako. Ja, hoću Boga, hoću. Bio on jutro, dolaze uzao hljeba, kaže, viće mi sin, gdje nemoj ti iće.
Da mi je da prođe malo, da se kreće. Pa je bolje, jo tako, ko kuće dok obiđem ili njoj, malo to hudo. Ko u tebe održava ovo sve oko kuće? Lijepo ti u kokošar pa uređe. Pa oni kad uđe, ja. Onda rota nje kad nas zovu, eto mi je. Kada nisi ti, Boga mi... Kaka jo. Pa de, šta ja znam, iznenadi mene, ej, mene iznenadi narod, ja ako dođem. Kaže, dobro, idi, ja, Nena, 95 godina, ja dođem, Nena radi vrtu. Vidjela sam je ovo to. Rekao, to, mislim, ja. Naš, iznenadi me. Ja i moj staro o tom, ja. Idi ukroz onu travu, za onim ovcama hud. U Zenicu, sam našao Nenu, došao u Zenicu, na vrata mene sposlala najstarija, ova harfiza jedna. Kud sam ja, svi mi govori, kod kuće, mora biti kod kuće. Jo, ja došao kuca, no i opam si ne otvara niko, rekao, joj, da nisa, Bože, ne daj Bože, podesi, ja nije žena preselila. Ja, ja, i tu se može desiti ja. Tu, jednoj. Čujem ja kos, onu, kosa. Kad ja, iznad kuće, ona sjedi na skenlici, srp, i ona kosi travo. Vidi. I ona skenlica, opet dva metra, sjede i opet. Vidi nešto. Eto. Samo će da je uredno. Kuća je, ljudi, oko kuće, cvijeće, sve ona. Eno, ima, ima, bilo na TV, to je uređeno. Ko ti ovo hafizoću sve ja? Ja, sve. A kuća je, ona ne zna koliko je kuća stara. Komšiluku govori 200-250 godina, ona stara neka. Otpalo možda. Ovdje. Nije ona ništa otpala, ona je ono, tad neka bila, što se kaže, begovska neka bila, dobra. I ona kaže, moja svekrva je bila peta svekrva u toj kući. Kaže, je promijenilo. Koliko je, kaže, prošlo. Viče, ja sam šesta svekrva, kaže, u ovoj kući. ja. Baš je to lijepo ovo zgledat, ne imaš to ne vidjel. A dobro, jer mi smo na selu i dobro, nos, gradovi to na izrazu, mi volimo, zato što time bavimo. Poljoprivredom, plastenicima, ja. Povrćem tu. I uvijek nekao doznalja sebi naođeš, nešto, u kuću, nešto. Ja bio počeo plaka, neću, hoću ovdje. Ja sam njima rekao, ja hoću ovdje biti sve dok ne umri. I ovdje ću se ukopat, neću nikod više. Osina je od... Osina. To je vrijedna kućela. Koji si to čin? Koji je to čin? Ne mogu ja to pripoznam. Tu imaš te vojne odmah. Koji? Neki su činovi, tri zvijezde, ozbiljna neka... On je ajde, učiteš. Dobar. To imam još jedan, nisam ženio, da će se ženiti. No, polako. Čerovo ga, da li će se... Ne ima da čuli. Ajde, evo. 32. Nastava sad, 2.10. Pa tako je jako novi, kad neće da se ženi. Ne žure, nešto. A nešto je u zadnje vrijeme, pa je nešto počelo. Njega ti pita, zna on izgleda sve. Zna on sve živo. Jo, kad uprtim kartu da on leti onda i menu nese. Dokle možemo, pomogat ćemo kad ne možemo. Pa neće još dugo, pa pripatite se ovdje. Jo, do sutra, tu se ne zna ništa. Ne, i drogo, moja fikreta, ne daj Bože. Ne zna se ničija, ničija se ne zna. Ne zna se ničija, jel da zlato? Kad se smrkne, da li ću osvani, da li neću. Kako mi je, uj, da mi je to porodi, da mi je. Uj. Uzet će tvoj rolat, uzet će tvoj medenjak. Ne, bogati. Ne, jedi, bolo nešto jes, jedi. Neće, odo tam do taravata. Samo jedi. Ićeš. Oni koji bananu pojedi. Nije taravaca, šta ja rekao? Trnovci. Trnovaca. Trnovci, tareci, slično je to. Snimo u subotu, bila Čertenijada u Lukavcu, pa bili starevaca iz Modrića, bili tarevci meni. Imamo ovaj hade, najveće u cani da pođe na poslovu. Da ne sve mi štale i triješaj drvo, sve kod peći mjete i hade, i onda na poslu. Zlato, hvala ti. Hvala ti na razgovoru. Eto, hvala ti kad je došao. Evo, baš mi je drago što sam došao. Ja šta radi, Hanifa? Hvala ti, ne mojim šta zamjeriti. Ne da sve šta, jedi pa iži. Te jedi pa iži. Te jedi. Morao se njega. Uzeću. Ne sikiraj se. Skiraj se. Da napravimo naš ovaj jedan kraj. Neće oni koji igrat, on neće se igrat ako on neće igrat. Zlato, ćeš poselamiti koga? A ja. Hoćeš koga poselamiti? Ko ja? Ja. Pa koga su? Pa evo. Ti tu svoju familiju.
Broj koga hoćeš. Ako hoćeš, evo, poselami Bujru. Ne, jedi poselami, šćeri moje. Evo. Evo, Olja ova sluša sve. Nisu vam vidu. Ti mi tu dolu. Poselami. Ti mi tu dolu. Ja imam. Poselami. Imam Amirišna, sad mi sam Amirišna. Mu nekao ti, upala. Sva se slušila. Mu nekao ti. Više mena, ila neki dom, dila zala. Na ila izvješćih teški zlatki. Kaže, ja otiđe pa podubije za ome. Ona je ostala sama, sama sam ja, ostala da živima. Od braće, od sestarao, od Amirišao, od Amiriša. Sama ja ostala, niko više nema. Pa me poštuju, poštuju me, prav me poštuju. Na ila i sa one. Evo isto. Selam ti koga, pozdravi ti. Jo, kad bi brojala. Jaja, ti si rekla imaš 30 unčadi i pravunčadi. Postalom im svoje čirke, svog sina, prvu za tobe. Eto, ti poslame, slučaj. Unuke, pravunuke, pa i mom podunjoluku, i mom i bratića, i mom svega. Jel to more tako? A što ne može tako? Ja. Postalom im komšije svoje. Obavezno. Komšinice, sve tu, tu, eto. I prisutne i odsutne. A me pa šalovi. Bravo. A me pa šalovi, ti će tu kunu. Unuku svoju ja, posalomi. Je li ovu konu? Evo, fikrete, evo imaš sela. I ovi posalomi. I ti ju. Svoju Austri, njegov zeta Adela, sve o tu prijatelje u Srnicama. Sve posalomi. Prije. Maš, ovdje. Maš. Pa joj tebi, u Sjenici, bratići, bratišne, pomediđi. Sva što je ovoj mom, to je puno. Ne može ovdje vagom povući. Uf. Fikreta, hvala i tebi. Eto, hvala. Ovo što zamijeti. Hvala te, evo, Fikreta nam je izmetila danas ovdje. Ona je ovo moja desna ruka. Jel' de? Ja. Ništa. Ona je nama glavno. Vidim ja, vidim. Ona, ona je, ne, vaki želi. Ja. Nema Boga mi. Ne, i ne čuje se živa. Ne čuje se Fikreta živa. Dobro je. Hvala. Kad ko kada mi poslomiš u Sokolu prijatelja Muhameda Dizorevića i njegovu ženu. Dobro. I njegovu ženu. Dobro. Aha. Eto, o to mi je prijatelj Muhameda Dizorević. Znači imaš tam prijateljstvo u Sokolu? U Sokolu. U Kumericu. Pa meni jedinoga sa te Mirsa Luka. Ko ti je zet u Sokolu? Ko ti je zet u Sokolu? Perko. Aha, nije, rekao da nije Kemo ti zdari. A, Perko, Perko. Dobro, dobro, hajde, hajde, evo, ne znam ih ja sve, znam neki. Perko, zeta. I unuku Benisu, i prijatelja Muhameda, i priju Subonu. Maša. Pa su obi od mene. Maksu. Pa, Fatija. Maksu, evo. Eto. Eto, aj, maj. Aj, aj. Bože, sačuvaj, hvala ti. Ja. Allah man. Sretno, upivam, sretno i smajrom. Zlato. Kud god hodu, vratila te sreća. Ja, sada to je, hodu, hodu. Sada pa ježim. Nimo se šta snimiti. Ja šta radi? Eto vas ku razglednica. Dobro je, hvala. Ajde, hvala. I poštovani gledaoci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče, drugačije ispričane. Ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.